Sanja i Saša iz okoline Negotina prave i šalju na kućne adrese jedinstveno jelo Vlašku magiju. Biznis su pokrenuli pre 2 godine, imaju samo jedan proizvod, a danas ćete čuti priču o njima. Ovo je Vlaška magija. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Zdravo. Kako ste? Zdravo. Dobro, vi, kako ste putovali? Odlično. Dobro, sve put, sneg, imali snega? Sjajno sve, bilo je malo. Bravo. Prvi sneg Prvi ove sneg. godine, da. Pa, Ništa, hoćemo da uđemo unutra, može kafica, može... Može, jedna kafica. Ajde. Idemo onda Pa da unutra pređemo na snimanje. Ajde, izvolite. Dobrodošli u selo Bukovče, mi smo Saša i Sanja, čuvari tradicije, došli ste kod nas u našu firmu, inače mi smo poznati po našem proizvodu koji se zove Vlaška magija. Danas ćete i vi da se upoznate sa tim proizvodom, vidjet ćete deo procesa proizvodnje, također moći će ovde prisutni da probaju i da čujete od samog početka kako je ovo jelo nastalo. Pa hoćemo da krenemo onda od početka, Saša. Idemo iz početka. Odakle ideja za čuvari tradicije? Pa evo ovako, da, čuvari tradicije, mi nas dvoje se inače bavimo seoskim turizmom već 10 godina u drugom selu ovde u blizini koje se zove selo Rajac, koje je poznato po starim vinskim kamenim podrumima iz 18. i 19. veka i kroz taj posao naši gosti koji dolaze tamo kod nas uglavnom traže neku hranu koja je autentična, prirodna, hrana sa sela i tako dalje, što bi rekli, zdrava hrana ali kako već. Ono što smo mi služili, u stvari i dalje služimo tamo je ono što mi zovemo klasičan slavski ručak, a to je znači neko domaće predjelo, domaća pogača, sarma koja se pravi ovde u našem kraju, koja se zove inače vlaška sarma i uvijek je bila neka vrsta mesa normalno. Ta vrsta mesa koja se spremala, obično je bilo pečeno prase, pečeno jagnje, ono znači šta ima na selu, ili nešto ispod sača spremano i tako dalje. Sve to bilo u redu, to su ljudi i očekivali i to je bilo okej, ali je nama bio problem što smo uvijek imali ograničenu količinu. Šta to znači? Ili imamo premalo ili imamo previše. Znači, ako ispečete prase, morate onda unapred da znate koliko imate gostiju, da li će to da stigne, da li neće da stigne i tako dalje. Problem je, ako nemate više, treba da kažete nekome nemam više, a ako imate previše, to posle ostaje, nemate kome da prodate i to je opet za neki posao, za neki biznis, opet trošak. Kako smo mi to došli do ovog jela je zapravo razmišljanjem o tome kako bi neko jelo ispunilo sve te neke zahteve za takav neki biznis. I onda, Sanja tu mi je gledala nešto, mi smo gledali nešto po podrumu nekim i videli smo ove stare kante, velike kante u kante za mast, u kojima se nekad zalivalo meso. I onda smo se mi setili tog procesa kako su naši stari u svakom selu, kod nas su mahom bile svinje, znači klale su se svinje, evo kao sad zima pred zimu i onda se meso konzerviralo pomoću te masti. To je njoj palo na pamet da se ta ideja nekako iskoristi i onda smo... Zapravo je bio i cilj kada nam dođu nenajavljeni gosti, tipa dođe autobus na ručak, šta ćemo da poslužimo. Znači bio je cilj imati takav proizvod koji možeš u principu samo da ugreješ, imaš ga uvek na stanju. Da, ne možeš da ispečeš prase za pola sata i da poslužiš autobus. Da ne razmišljam da li ću imati šta da stavim gostima na sto. Tako. To je bila neka ideja. I onda smo mi tu nešto eksperimentisali, tako sa time i tako je nastala Vlaška magija. To je vaš jedini proizvod koji... To je trenutno naš jedini proizvod koji, evo, znači mi smo ušli u tu proceduru i koji se pokazao ovako jako uspešno. Jeste to prirodna hrana, jeste to hrana sa sela, jeste to hrana bez konzervansa i jeste tradicionalna hrana. Usoljeno meso koje se krčka par sati, 5 do 6 sati, zavisi od sirovine. Pre toga naravno postoji posebna priprema tog svežeg mesa koja traje nekih 12 sati minimum.
pa onda znači krčkanje, hlađenje, zalivanje i na kraju vakuumiranje i onda je proizvod spreman za dalju distribuciju. Koliko ja znam, vi radite nepune 2 godine, prilike. Da. Pa tako. I imate već dosta i ljudi koji poručuju, restorana. Da. Prodavnica, marketa, restorana, kafana, objekti brze hrane, znači oni isto jako dobro prolaze sa našim proizvodom. A Sanja, recite mi, odakle naziv Vlaška magija? Odakle naziv? Zato što je baš izvučan, interesantan naziv. Da, kumovao nam je naš gost koji je dolazio na pivnice, Nišlija inače. Zapravo mi smo taj proizvod predstavljali u sklopu ručka kao vlašku pastrmu. Znači, tako se i zvalo u našim selima vlaškim. Nišlija nije mogao da zapamti takav naziv. Bilo mu jako čudno. Prvi put je čuo, znači, uopšte reč pastrma sa tim nekim naglaskom, kako kažu u vlaškim selima. I prosto je rekao, ma to treba da se zove Vlaška magija, vi ste poreklom iz Vlaškog sela, spremalo se u Vlaškom kraju, to treba tako da se zove. Meso je magičnog ukusa i to je to. Da, tako je ostalo. Kako je on rekao, tako je ostalo. Kako je rekao, tako je i ostalo. Saša je odradio papire, ja nisam bila u početku za to, nekako mi to vuče ovako naš kraj i bije ga ta neka priča, da kažem, o toj vlaškoj magiji. Ali kad je stigao papir sa nazivom proizvoda, to je bilo to. Pa jel se javljaju ljudi na Instagramu, misle da stvarno radite javljaju se, da, Vlašku magiju? Zovu Sašu telefonom i traže da im vraća. A dobro, javljaju se ljudi, da. Javljaju se ljudi, da. Ovako izgleda njihova mala proizvodnja i Saša je zadužen za ovaj deo priprema mesa. Sad ću vam otkriti neke detalje pripreme našeg proizvoda, naše vlaške magije. Naš proizvod Vlaška magija pravi se samo od paufleka. Pauflek svinjskog mesa, znači ne ide ništa drugo, jer će onda da ispadne žilo. Znači najbolji deo svinjskog mesa, to posle ide u pripremu. Nama je dobavljač mesa kombinat iz Leskovca, pošto oni imaju dovoljno velike količine koje su potrebne nama za proizvodnju, tako da uzimamo od njih, imaju jako kvalitetno meso, tako da nemamo zamerke na njih. A Saša, kako ste došli do prvih kupaca? Kako je krenulo to sve? Pa evo ovako moram da kažem da su nam poprilično pomogli udruženje Mali proizvođači. Tako da evo preporučujem svima koji su mali proizvođači, koji se bave proizvodnjom bilo kakve hrane u Srbiji, da potraže na internetu udruženje malih proizvođača, koje nas je spojilo pre svega i sa drugim proizvođačima, a i sa raznoraznim potencijalnim klijentima. Tako da su nam dosta pomogli u tom smislu. Takođe je gospodin Vaso Lekić, čovek koji je bio smislio bakinu tajnu čuvenu, isto nam je dosta pomogao u tom procesu traženja potencijalnih mušterija. I onda posle toga društvene mreže, internet, počeli su ljudi sami da se javljaju kome je bilo interesantno. Tako da... Onda je krenulo od usta do usta. Krenulo je od usta do usta, to se širi. Tako da u tom nekom smislu smo zadovoljni. A evo, nadam se da će sad da vide još ljudi o čemu se radi. Evo, znači, pauflek bez kože, bez nekih dodatnih, ne sme ništa da pokvari ukus.
mora da bude čisto meso. Ovo meso sad ovako ide dalje na posebnu pripremu koja traje jako dugo, 12 sati i više, tako da mi sad nemamo vremena za sve to i nećemo baš ulaziti u sve te detalje. Dobro smo stigli. To je to. Magija je spremna. Koliko je dugo se ona krčkala tu? Pa jedno 5,5-6 sati. Znači sve zavisi od sirovine. Sve zavisi od pamflaka, da li je mlado meso, da li je puno masno ili malo manje masnije. U principu nama i treba da bude malo masniji pamflak, zato što mi zalivamo u sopstvenoj masnoći. Znači ne stavljamo drugu neku mast, već ova mast koja se istopila od pamflaka, ona ide dalje sa njom se dalje zaliva ovo meso. Aha, kad kažete zaliva, na što tačno mislite? Znači, ovo je sada gotovo, spremno je, vidite kako se to raspada skroz. Malo da se prohladi i onda izvlačimo meso iz ove šerpe, idemo u one kante u kojima se nekad zalivalo meso, odnosno čuvala i mast, kad nije bilo frižidera, kad nije bilo struje generalno po selima, i onda sa ovom masnoćom zalivamo ovo naše meso. Evo ovako sad to izgleda nakon zalivanja, spremljeno. I sad idemo na fazu vakumiranja, pakovanja proizvoda za dalju distribuciju. Ovo jelo može toplo, može hladno. Ne bi ni znali da je tako dobro hladno, dok nam gosti u pivnici nisu tražili da im poslužimo za doručak ovo meso. Tražili su bukvalno da im isečemo na kockice kao pihtije što se seku. I onda mi to probali i sad se meni više sviđa ta hladna varijanta. Sad, posle toga sam ja malo eksperimentisala i krenula sa nekom proizvodnjom nekog namaza tipa paštete, sa znači spremljenom vlaškom magijom, pa dodala tu svašta nešto što je meni padalo na pamet, od kiselih krastavčića preko paprike, belog luka i još više se ne sećam šta sam sve dodala. I ispala je fenomenalna pašteta od ovog mesa. Znači čisto meso, bez aditiva, bez pojačivača ukusa. Pašteta je vrh od ovog mesa. Porcije pakovanja, znači od pola kilograma. Učinilo nam se da je to neka jedinstvena mera. Ranije je išlo pakovanje kilograma, ali to je možda malo i previše za neki ručak. Tako da je ovo idealna neka porcija. Idemo sad na vakumiranje. Ovako, znači, izgleda taj proizvod, upakovan. Ovako se distribuira, znači, do krajnjih korisnika, do naših potencijalnih kupaca. Sada ono, isto što interesuje ljude, upotreba vlaške magije, znači nije bitno da li se bavite nekim biznisom u smislu gastronomije, restorani, grilovi i nešto slično, ili za kući,
za veći broj ljudi, manji broj ljudi, proslave, nebitno. Znači, evo, samo sadržaj kese stavite u neku činiju, stavite onda u mikrotalasno ili zagrejanu revnu i za 5 minuta dobijete ručak premium kvaliteta. Mislim da bolje i brže ne može. Evo, pozivam sve gledalce da ako ima neki brži obrok, da nam jave. Ovo je vlaška magija. Novi proizvod u najavi. Ovo je junetina, spremljena po sličnom sistemu, tako da isto korisnik dobija ručak od junećeg mesa za 5 minuta. Pozivamo sve gledalce da nam kažu njihovo mišljenje, šta misle o toj ideji, znači da imaju juneće meso spremljeno na specijalan način za 5 minuta na stolu. Sjajno izgleda ovo. Može sad da se degustira. Izvolite. Sanja, dakle, ovo nam je ta mast u kojoj odležava, tako? Da, u kojem je bilo zaliveno meso, da. To smo samo ugrejali. Mast koja ostane, isto može naknadno da se koristi, bude potpuno bela, čista, bez mirisa. Lako je sam pričati o sebi, ali šta kažu drugi o našem proizvodu, to možete vidjeti i ovde. Znači imamo diplomu sa Beogradskog sajma etnohrane i naravno diplomu sa Novosadskog sajma poljoprivrede, pehar šampiona kvaliteta u kategoriji proizvoda od mesa i velika zlatna medalja. Znači to nam je ovako jedan dokaz našeg kvaliteta. Hvala što ste bili danas naši gosti, a vaše gledalce pozivam da probaju našu čuvenu vlašku magiju.